Dobar dan, opet ja. Neki od vas me sigurno ne gledaju po prvi put. Za one koji me prvi put gledaju, opet ću reći Pipi Mila Dragica Rajić-Racić, autor knjige Put satkan od svetlosti, Kako sam pobedila rak. Naslov upravo govori o svemu tome. Neki kada čuju, pogledaju me, kažu, da li je to istina? To nije istina, tu nešto neštima, tu nešto je nemoguće. To je sve percepcija za baš onda kada ljudi misle da je rak nepobediv, da rak ubija, da rak je nešto što pokazuje na kraj. I ja sam tako mislila, zato sam i zaglavila u tome, a onda sam uspela da pobedim, shvativši da to nije tako, preokrenula sam, znači, sve, kako se kod nas kaže, naopačke. Izgledala sam čak i kao neko ko u nekim situacijama ne sarađuje, nego se kao bori protiv ljudi, protiv društva, naprotiv, apsolutno. Ja samo ukazujem, ne priznajem, znači, ono što sam ranije priznavala, ne bavim se više takvim mislima, ne držim se tog pravca više, promenila sam svoj pravac zato što mi to nije donelo dobro. Ove video snimke radim baš zato da bi ljudima ukazala, da ljudi i sami prepoznaju ovo što sam ja spoznala i da naprave svoj pravac, svoj preokret i ne podržavaju ono što u stvari im škodi i šteti. Svi mi kažu, pa znamo mi, kad kažem, otac tada je lepo rekao, kakve su nam misli, takav nam je život, i onda mi uglavnom kao, pa znam, pa ja znam to, pa znam. Ili recimo ljudi mi kao, pa ja sam studirao psihologiju, pa ja znam, misli, šta sad znam. Da, šta radiš od toga? Jel ih koristiš? Jel koristiš pravilno svoje misli? Ako misliš da je rak opasan, pa ne koristiš pravilno svoje misli. Ako misliš da je društvo loše, pa ne koristiš pravilno svoje misli. Ako misliš da su ljudi zli, pa ne koristiš pravilno svoje misli. Šta si napravio od života, to se pitaj. A pusti analize svega onoga šta sve ne valja. To su neke stvari koje u stvari ne trebaš priznavati. I tako ja, dok nisam znala, isto sam radila sve to, znači, iz straha, jao, taj rak, jao, vidi kakvo je društvo, jao, finansijska kriza, jao, pare su zlo ili šta ja znam. Da, a ukoliko tako se radi, šta se događa? Pa, tako ti jeste. Tako misliš, lepota stade, tako ti jeste. A onda sam ja shvatila i preokrenula sam pravac. I danas kada kažem, ok, to je to, to košta toliko, novac je pozitivna energija, ova bluza košta toliko i toliko, pa ja hoću da je kupim, hoću da je imam, znači za to dajem novac, izabrat ću eventualno nešto jeftinije da kupim, ili izabrat ću, nije mi problem, platit ću to, znači ako hoću to da imam, znači to je stil, izbor, i ok, znači nema pravila, pravila određujemo, ali Ako mi to radimo iz straha da nećemo imati, da ne možemo imati, kao što ne čula sam, kaže, jer finansijska kriza, pa finansijsko ropstvo je ovdje i ljudi nemaju, ne može se imati, teško je, ne možemo. Onda kad ja ispričam moju priču, šta sam sve prošla, znači i finansijski i sve, na kakvom sam nu bila, ne samo jedan nego više puta, i kada sve objasnim u detalje, onda, pa tebi to da se, kako to, pa ti imaš. Imam kad stvaram, da. Ja sam uvek, kad sam stvarala, sam imala, i to svako od vas. Znači, ali sam ja i naučila da prestanem da poštujem finansijske krize i padanje na dnu. Znači, kako zdravstveno, tako i psihički, tako i finansijski, i znači u svakom pogledu. Meni je
prosto postalo dosta tih dna i tih poštovanja nekakve nemoći. U mojoj knjizi pišem, znači, o tome, o veštačkoj nemoći. To su, znači, veštački programi koji nesvesno se prihvataju i imaju za zadatak uništenje. Znači, to se može lako zvati samo uništenje. E sada, desilo mi se, znači, pošto sam ja ovako otvorena i imam pravac i upoznala sam ono što ne valja i sad vidim šta valja i idem u ovaj pravac i naravno da gledam da ljudima ukažem, pomognem, ukažem sobom, budem humana, pa i ovaj video, to je moje vreme, to je moja humanost i tako dalje, ali neke stvari ponekad, znači, ja imam svoju određenu platu, cenu, kao i svako, i onaj koji ide da radi kao kasir u samoposluzi, i onaj koji radi u pošti za svoju platu, i kao onda u tom momentu, pošto imam ovakvo znanje, ovakvo spoznaju, pojedini ljudi koji su loše naučeni, imaju loše programe, desilo mi se u par navrata da mi kažu neke rečenice. Jedna od rečenica je bila jedne divne dame koje sam, znači, čak pružila pomoć u jednom momentu kada nije mogla da diše, nije se dobro osjećala, očekivala je, znači, da stalno sve samo dobije besplatno. I onda u jednom momentu kada sam ja pričala o svojim predavanjima i ona se interesovala da dovede ljudi to, ja sam rekla ulaznica je toliko i toliko i ona me rekla, a ti imaš toliko puno, ti živiš u Švajcarskoj, zar tebi to, ti si pohlepna, tebi to nije dosta što živiš tamo. Ja ne mogu da verujem, znači, osoba nije razumela apsolutno sebe, mada se nisam ni bavila njome, nije ni tražila, znači, učinila sam joj jednu uslugu, jednu pomoć onda u momentu kada je ona tražila, kada je bilo potrebno, kada nije mogla da diše i da se osjeća dobro, i to je, znači, ništa nije značilo. To je ni hvala, ni ja, eto, hvala što ste mi pomogli, znači, nego počinje neko podrazumevanje da sam ja ustanova koja, znači, sve daje, omogućuje i tako dalje. Ja vam govorim, ljudi, za ništa vi ne dobijate besplatno, ni zdravstveno osiguranje, ni, znači, struju, ni hranu, ni na neki način morate to, znači, da zaradite, platite, isplatite i tako dalje. To što mi povremeno smo i humani, opet radimo iz srca, ali to što mi imamo i neku svoju, znači, određenu cenu plate, zarade, je sasvim normalno. Na koji način, to je nebitno, ali mi smo tu, znači, da mi određujemo sebi svoje pravo, znači, na svoj novac, na svoju energiju. I niko vam ne sme i ne treba određivati, kao što je ta dama pokušala meni da to odredi. Nije pitala je li ja plaćam prostoriju, je li ja plaćam put, koliko košta put iz Švajcarske do Beograda ili šta ja znam. Znači, šta to govori? Nema dovoljno razumevanja. Znači, nema razumevanja ni za sebe, ni za druge, i upravo to, znači, ne poštuje, ne vrednuje, znači, ono što dobija, ne vrednuje ni sebe onda, i ja zaista razumem takve ljude, ali ništa da očigledno takvim ljudima nećemo pomoći dalje, znači, sa humanošću i sa davanjem, jer osoba treba i sama da daje, i ok, ne mora ta osoba da ima novac i da daje novac, može da se prijavi sama nešto humanitarno da odradi, jeli, da uzvrati neka, što se nije prijavila da dođe da me pita kako da, jel može ona da učestvuje na neki način, da pomogne ona onim što ona može,
što ona ima i da uzvrati, a ona bi rado, eto, pošto nema drugačije mogućnosti, to i to da odgovori. Sigurno možda bi i moglo da se uklopi, da se nađe rešenje, a onda sam se pozabavila i razumela da dama ima, znači, imaju svoju firmu kompjutera i znači nije da ništa nemaju, pa super, pa ima penziju, pa ceo život, znači je radila za platu i znači ima svoje, pa ok, ako imate firmu za kompjuter, možemo da napravimo neku razmenu, ne moram, da meni te treba kompjuter, možda ću ja to donirati deci, ali znači nemoj samo tražiti, nego nauči da daješ, da ponudiš, da daješ sebe i da bi nešto dobio. Tako da se nadam da sam ovim približila malo vrednosti oko znači svega, oko novca, oko usluga, oko davanja, jer ukoliko mislite da vam se samo daje, verujem da vi to lično niste, da prepoznajete te blagodeti koje nam je Bog dao, on nam je dao, znači ne traži od nas, nego nam je dao na sve moguće načine da bi mi to isto, znači, dalje širili, ali i baš to, znači, da zna, da prepoznamo gde dajemo, koliko dajemo, jer ukoliko baš to, znači, davanjem samo tako, ljudi koji očekuju samo da dobiju, znači, samo to, ja sam sada neko koji imam problem, govorim, ja sad trebam da dobijem, nije sporno. Ali ja sam išla na lečenja i na znači terapije i u apoteci i sve, znači išla sam na razne, znači neke usluge gde se sve to plaćalo, apsolutno nisam ni očekivala, zato što sam, znači, ja bila bolesna i bila u problemu da sad se prostre crveni tepih predamnom. Meni to nije tako padalo na pamet, nisam tako uopšte razmišljala, i zbog toga što nisam gledala tako, nego sam gledala šta ja mogu da uradim ja, pa sam onda pravila razne svoje neke kreacije od pruća, slikala i poklanjala, znači davala, ako bi videla se nekom sviđa, ja bi jednostavno poklonila onda ja za tu neču ljubaznost i trud koji su opet, znači, lekari naplaćivali svoj rad, ali sam, znači, ja simbolično nešto od sebe dala, jer sam ja osjećala, mene lekari nisu tražili, ali zna se, znači, kroz osiguranje su sve naplaćivali i svaki račun se plaća i nisam ni razmišljala i opet, znači, sam imala taj osjećaj odavde, a i, znači, čak i to pokazivanje, davanje, stvaranjem samim, onda bi neko i kupio moju sliku, kupio neki moj rad, znači, zato što sam gledala u plusu sve, apsolutno nisam gledala u minusu, mogla sam da analiziram, vidi ovi lekari, oni se pune para, oni naplaćaju ovo, oni uzimaju ovo, znači, šta bih ja tu radila, upravo bi stvarala sebi minus. I šta god oni oko mene da rade, oni meni ne bi pomogli, jer ja bi kopala po tome i sigurno bi onda završila onako kako ne dolikuje, kako ne treba. Upravo zato što sam ovde među vama, zato što imam sve ovo što imam, je zato što umem da poštujem, znači, taj krug o kome ja govorim, ima snimaka o vrednostima, o novcu, o svemu, znači, tome. Pa može se sve lepo skockati. Oni koje interesuje, oni će ukoliko su imali drugačije stavove, shvatiti da mogu nešto tu da promene, da odrade, da pomognu sebi, jer ono što ću vam reći, i znači u Bibliji piše, nas je Bog stvorio po naliku na sebe, to više puta spominjem, ako je on stvorio, ako je on stvorioc, znači, mislim, ako je on dao sebe, dao je nas kroz, znači, kroz sebe, kako god mi to okrenemo, to tako proste stvari, ali se komplikuje ukoliko se ne potrudimo da to razumemo, nego nešto tražimo, ne znam šta, a u stvari, eto, znači, kroz
to tako davanje dato je i isto, znači ja trebam da to razumem, to davanje, stvaranje, da balansiram, a nikako da se zameram što neko ima i meni ne daje. Jer onda zaista je čovjek u problemu ukoliko je takav fokus, takav pogled i ukoliko to radi tako. Plus je plus, verujte mi. Nađite svoj plus. Pa do nekog sljedećeg plusa, vidimo se.